Na časovima likovne kulture učenici se uvode u svet umetnosti. Na taj način se budi njihova radoznalost, te se podstiču na praktičan rad, samostalno ili u grupama, razvijaju svoje sposobnosti, istražuju i maštaju, u šta smo se uverili u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Radila se papir maše tehnika. Odlučili smo zajedno da bude dinosaurus i nam se svidio na prvi pogled. Šta je bilo najteže? Pa da se napravi oblik tela. Profesor je tražio da napravimo neku životinju ili nekog lika od gužvanja novina i lepljena lepkom. Pa smo onda mi se odlučili za psa, pa nismo baš ovako zamišljali, da smo na kraju uradili ovakvu vrstu psa. Napravili smo prvo dve kugle novina i onda smo to kasnije lepili i dodavali komadiće novina i sve lepili. Tako da lepiš papir na tijelo, on ti pada i to ti baš nervira, ali posle to dobija baš lepu skulpturu tela. Volim likovno zato što puštamo maštu na volju i zato što se opustim dok radim. U okviru likovne kulture obrađuju se četiri oblasti: crtanje, slikanje, grafika i vajanje, koje se može raditi na razne načine i sa različitim materijalima, a profesor likovnog Jan Agarski kaže da mu se ova tehnika sa gužvanim papirom čini kao najbolja za učenike. Upotrebom makaza, lepkova, četkica usavršavaju svoje motoričke sposobnosti, a ujedno uče kako reciklaža može imati svoju primjenu u umetnosti. Ja pokušavam nekako na neki način da ih motivišem, pa da to ne bude isto, pa oni posle sami nešto pokušavaju da urade i mislim da je to put ka tome, jer nije poenta nešto što je neko uradio samo prekopirati, već treba nešto svoje, pa makar to bilo i ne tako uspešno, ali važno da je vaše, pa jednog dana biće bolje. Likovna umetnost nas prati kroz ceo život, od oblačenja do stanovanja, a časovi likovnog spadaju među omiljene kod mnogih učenika.